Šejla Zonić nam dolazi iz Tuzle, ima 29 godina i ima muža. Apsolutno, muž, bračni drug, suprug, da. Ne dam bolu da me slomi, ne dam suza da mi krene, ne dam bolu da me slomi, ne dam suza da mi krene. Kada neko ime ti spomene, ajde da kažemo nešto o tvojoj ženi, o tvojoj supruzi, Šejli. Ona je bila na audiciji u Tuzli. Da, u Tuzli. Da. I ona je magistrirala na... Na muzičkoj akademiji u Sarajevu. I to je sve što smijem da kažem sad. Snežana Tapše. Vidi kako me najedu. Snežana Tapše, Bogavi i Marija. Svaka čast. Jer to njena mama peva i Viki je aplodirala. A sad Andrijana Petruševska iz Skoplja, znamo je dobro, u Cecinom timu. Ovdje su Andrijanina mama i brat. Tako je. Dobrodošli. Dobro me najedu. Šta to stalno izvlači mi sećanja? Zlatni dan. Zlatom obojem. Prvi put poljubili ti i ja. Slučajni svedoci naše ljubavi, dok otkucava sad. Poruke na zidu pune nežnosti, ovaj stan. Istekne vreme i krenem lagano, još jednom bih htela da dotaknem samo u mislima najsavršen dan, dan ljubavi. Kad mi istekne vreme, ja hoću za sebe na dva, tri minuta da mi čiti mrak. Hoću zlatni dan suncem okupan. Dobro, hvala Andrijana. Ajde idemo ponovo na kandidata broj 1, to je kandidatkinju, pardon. To je Šejla Zonić. Ovo je duetska pesma koju inače izvode Jovana i Marija. A ona peva sa sama. Da. Nismo smeli. Što kući ide kad kažeš joj tako, ona je ta. Pred svima slepa se napravila, ko ona je ta. Što ti sve zaboravlja, ona je ta. Dok ja ti košulje perem od greha, ona je ta. Da pusti suze kad nestane smeha, ona je ta. I znam na sebi pristala da te deli sa mnom, deli svake
sad opet reakcija ovde i žirija. Hvala, možda ideš slobodno, mislim da si zatečena ovde. Adrijana Petruševska koja dolazi od Skopje peva Merimo Njegomir, Ivanova korica. To je rešila, a? To je, da. Dobro. Hoćeš i ti da peš? Da. Hoćeš? Jedan dan, imam ja vremena, čekat ću te ja. Neće još u penziju. Dok ti ne dođeš na rede, može tako? Baci pec. Boluje lijepa ranka, bojila je vodomajka. Bistrom vodom sa izvora, sa korita Ivanova. Ječnije svi ljekari i vračare i trava. Oni imaju maksimalnu podršku, promenila je fazon od prošli put, sad je otišla na nešto što čak i izglede nekako drugačije, sve to. Mora nešto novo, mora novo. E pomažemo na majku sa korita Ivanova, ni ljekari, ni travari. Ne pomažemo na majku sa korita Ivanova, i nek su mi stara moja medna usta Jovanova. Jedan zaista interesantan, kvalitetan duel. Na poziciji broj 1, Šejla Zonić, 29 godina iz Tuzle. Na poziciji broj 2, Andrijana Petruševska, 23 godine iz Skoplja, Cecina kandidatkinja. Vojo, slušamo te, gledamo te. Ja sam onda imao prilike da malo porazgovaram. Ovde je Šejlin suprug. Bračni drug suprug, muž. Da. Muž, je li tako? Da. Ona je bila na audiciji u Tuzli, ima 29 godina i ono što ste hteli samo da mi kažete, to je da je magistrirala, jel? Da, na muzičkoj akademiji. I samo je muzika zanima? Da, i samo je muzika i muž. I muž. Da. Dobro, bravo, hvala. Ovde je Andrijanina mama. Dobrodošli. Dobrove, najdav me. Kako ste? Odlično. Imate tremu? Pa pozitivna. Pozitivna. Da. Ovo je? Ognjen. Brat? Da, brat. I ti ćeš da peješ? Da, malce. Malo malce kasnije. Malce. Dobro. Da. Hvala. Dobro. Šejla, pitanje za tebe. Čekaj, čuo sam, znači, magistrirala si na muzičkoj akademiji. Jeste. Koji muzičku ocek? Teoriju i pedagogiju, oblast solfeđa. Ona je moja. Znači, ti si sada barabar sa Viki Miljković, koja je takođe završila muzičku akademiju, ali nije magistrirala. Nis. U stvari, ona juri po magistrali stalno. Mislim, to je evidentno kad ide na ove njene nastupe i to. Ali A Popoviću, nikad tiče... nije kasno. Može da tačno. Se magistrira u 50-o, je tačno, što? Tačno, tako je. Doktorira i magistrira. Da. Ja yes. volim da učim. Bitna da. Je volja. Da. Da. Tako dobro, ja šta? Ali zato diplomirala sa 9-kom iz smera bakšiš. Pa možda i sa 10-kom, ili zašto sa 9-kom? Mislim da sam diplomirala sa 10-kom. Ne teramo cirku sad, više mi je paseta priča o fakultetu. Ajde, glasajte. Dobro, glasamo. 3, 4 sata. 6 prema 1 za kandidatkinju broj 1. Prema tome, Šejla. Šejla, ideš kod Cece u tim i... direktno si se plasirala, što se tiče Andrijane Petruševske, ona će ići u baraž. Što znači, Andrijana, da ako prođeš u baražu, pa onda još jednu kvalifikacionu emisiju, možeš možda opet da dođeš do Đoleta. I tako mislim. Do Darwinovog majmuna. Dobro. Da. Dobro, idemo. Ana Brekuta prva, izvoli. Kandidatkinja broj 1, odlična. Darwinovog majmuna. Čak sam bila i skeptična prema ovoj drugoj pesmi koju si odabrala, ali si me demantovala, sjajno si otpevala i jednu i drugu. Hvala. Što se Makedonke tiče, malo si fulala s repertoarom, možda bi bolje prošlo da si malo mudrije odabrala pesme.
To je to. Da, dobro. Đole, izvoli. Kandidatkinja broj 1, kandidatkinja broj 1, ovim što je tvoj suprug rekao, sve je jasno. Ti si u muzici od 0 do 24. Vidim da te to najviše zanima, da si zaljubljena u to i u muža, samo što ima slomljenu ruku, ne znam komu je slomio, ali okej. Okay. Ja znam zašto je ovo Andrijana uradila. Ona zašto? Je želela da uđe i u ono što se zove narodna muzika, narodni melos, upravo zbog toga što je ušla kod Cece. Dobro, Maro, da ti čujem. Ovako, probaću da budem brza, rekla bih što šta Šejli. Prvo je pitala, da li si ti nekada neku moju pesmu, da li si ti ta Šejla sa Instagrama, jesi neku pesmu moju snimala na nekom Reelsu? Jesam. To si ti. Jesam. Dobro, drago mi je. To je super bilo, Šejla, odlično pevaš, sve je jasno. Hvala. Sigurna sam da Veričinu pesmu neću da komentarišem svoju, ali njenu, ja nisam sigurna da li je neko pokupio ove ukrase i svu ovu lepotu te njene interpretacije ovako. Čule. Ja nisam sigurna da li sam to čula, a nikad. Sedim ovde 48 godina. Tako da bravo, čestitke na tome. Samo imam jedan savjet za tebe, molim te. Imaš sve, i ovo će sad biti malo bolno. Ali personality nekoga ko je pomeren i drugačiji u ovom trenutku ne posjeduješ. Što ne znači da ne možeš da se remodeliraš. To je prvi i osnovni, možda i jedini savjet koji ja za tebe u ovom trenutku imam. Jer da bi bila najbolja, moraš biti drugačija. Ne može biti to sve isto, ne može biti normalno. Ne može biti glatko, normalno i uglađeno i to tako. Ne može, pogledaj me. Ne može, okej? Okay? Mi misli o tome, molim te. Pogledaj me. Može. Da, sad sam pustio. Ja sam može 4 minuta. Ne, zato što je ovo jedna tema. Mili, izvoli, evo, nadoveži se na Mariju, pa prokomentariš. Može. Gledaj, savršeno pevaš, to je sve premirno. Nema dešavanja na bini. Glas je super, lepo si sve to iznjela, ali nema dešavanja. Ništa se nije desilo. Desilo. To znači, na tome moraš da radiš. Adriana, gledaj, ja se ne sjećam ovoliko pogrešnog izbora pesama. I gledaj, ja sam čak mislio da ti dam glas zato što si strašno napredovala u odnosu na prošlu sezonu. Ali daj, molim te, uzmi ogledalo, pogledaj se kako izgledaš, kakva ti je energija i takve pesme biraj. Ovo su dva totalna promašaja. Na čemu si, bre, ti, Milik? Napredovala, ona bila u finalu. Si ti blesan. Čuj. Znači, jel to nije jednostavno za tebe? Dobro, Đole, Đole, pričao si, jel tako? Da čujem se, Viki, izvini, nastavi. Pa ne znam na čemu je on danas promašio neku terapiju. Ona bila devojka u finalu, on viče strašno, si napredovala, bila je u finalu. Nije niko iz finala. Ona je bila u finalu. What? Čekaj, odmah ću objasniti, molim vas. To je jedina kandidatkinja izabrana koja je bila u finalu, ali to smo uradili u poslednjem trenutku zbog nekih otkaza, a drugo, samo jednu jedinu devojku imamo iz Makedonije i ovo je bila... Presedan, ajde. Presedan, eto, tako naravno, da kažem. Znači, imamo puno devojaka iz Bosne, imamo puno devojaka iz Srbije, Crne Gore, tako da, ali iz Makedonije imamo jednu jedinu devojku, tako da je Andrijana, eto, tako, upala. Tako, ni tu nisu pogođene pesme. I da je do polufinala daleko je dogurala, tako da izvoli, mi ni priča ne zna ni šta priča. Viki, može, kreći. Andrijana, jako mi je žao, imala si ozbiljnog protivnika večeras i zato te je pobedio. Da nije, da je neko malo slabiji bio, ti bi i dalje otišla. I žao mi je što nisi kod Cece, mislim da je ona mogla puno toga sa tobom. Ali Šejla, fantastična si, dobrodošla i sve čestitke. Hvala puno. Dobro. Boske, izvoli. Prvi kandidat. Ti imaš personality u pevanju. Tako je. I ti pjevaš... I tako se pjeva u... Bosni. Naravno. Sve drugo ćeš dobiti. Šta bi trebalo da si večeras izašla, napravila kolut naprijed, kolut nazad ne, i odma odšla u finale. Nije tačno. Tako? Ma znam šta govorim. Dobre. Polako, cura došla prvi put ovde. Pa neću ja 100 puta da pričam jedno te isto. Od pjevanja, pa valjda će se grand pobrinuti i mentor. Pa to upravo i radimo, to smo je usmerili. Pa ne morate tako mazati. Mažite kako je otpjevala prvu pjesmu, kako je otpjevala drugu, kakva je boja glasa, kakav je tajming u pjevanju, kakve su visine, kakve su nizine, izgovor teksta, sve ti je za 10. Bravo.
Hvala puno. E, Šejla, slušaj me, lepotice, Lučko, divna, divna osoba. I onda će doći neka koja peva 85% gore od tebe. Tako je, vrcka malo i to. I neka vrcka, samo ti brani muziku, dušu. Ma naravno da će da je brani, što ali se... samo malo. Razumjela sam. E, dobro. Ovdje se ocenjuje sve. Sam ti ganjaj tu nauku, ganjaj i pjevaj nauku. Što se tiče, jel i Marija vrcka, pa ubija koliko vrcka. Boga ubi! E, a ubi Boga. A vrcka, Boga mi, Boga. E, pa jesi bio sa mnom na koncertu, je skače, brate, ko loptica skoči. Ljudi, imali smo... Vidit ćeš se, ne date da... imali smo, vidio, Boske. Vidi ove pomirke. Boske, imali smo dželu koje... Nemojte da ga prekidate, isteći ćemo 30 sekundi, molim. On je na 4 minuta. Ne, ne, pošto... minuta, ne, samo polako. Ne, mili viče, pritisni, pritisni. Vidi, kad je u pitanju neka rasprava, da čisto konstruktivna gledaocima da razjasnimo, ja onda to puštam, naravno. E, sad. Prema tome to je... Evo, mogu da nastavim? Imam vrlo nešto konstruktivno da kažem. Prošlo sam. Ajde. Ha! Drugi kandidat. Ma nije to bio izbor pjesama, naišla si na tvrdo. Bosna se ponovio zna kako se pjeva, Makedonija igra, svira, igra, ali se ne pjeva ko u Bosni i ti si odlična. Snežana. E, ponovio za mnom. Ovo bi sada... Jo, si se razbudio. Zaustavio sam ti vreme da znaš. Nego bi ovo da priča do ujutru. Ali dobro, krenuo je konstruktivno, a posle u**o stvar. Ajde. E, ja ću Popović, samo... dve riječi su mu bile top. Jel mogu? Fašisto! Možeš. Ja ću samo reći nešto, kandidatkinji broj 1, nadovezat ću se na sve ovo što su ti kazali. Marija je rekla nešto što je apsolutno tačno, ali ona i sebe tu demantovala, jer ona je neko ko niti skače, niti bilo šta drugo radi, a kad... Ko ne skače? Otvori usta, puca sve. Ne, nije tačno. Imaš nije sve što... tačno, nemoj da Snežana. Mi uzimaš vreme, čekaj malo. I nemoj da braniš ti, Mariju, šta ti sad bi izigravaš? Pa zato sam bio na njenom koncertu, pa sam video. Pa bila sam i ja. Pa šta? Ajde, čuti. Skače ko zečica, imaš, bre. Ti si sigurna u to što radiš, u tvoje pevanje i kad staneš tu, ti se baziraš i ja te razumem jer sam bila u tvojoj koži. Međutim, ovo su vremena kad se još po nešto tako traži, brzo ćeš se ti osloboditi, imaš cecu koja će to, na tome da poradi i na jedan će te dovesti na ono što ti, eto, da kažemo, nedostaje. Dobro, sad je već otišlo. Fascinirala si nas pevanjem, bravo. Ja sam bio na Marijinom koncertu i moram da vam kažem jednu stvar. Vizuelni personality i ono što je ona izvodila me je šokiralo, iznenadilo i oduševilo. Prema tome, to što ona radi na koncertu, to je prava stvar. Bravo, Maro, verujem mi samo tako nastaviti. To je to. A šta radiš? Maro, šta radiš? Što se mene tiče, Šejla, dobrodošla pevanjem, u moj tim. To znam. Fantastično igraš. Pevaš, super izgledaš, imaš tu divnu, milu, ženstvenu energiju što se od tebe i traži kao jedne žene. Što se tebe, dušo, tiče, jako mi je žao. Ja bih volila da vas obe imam u timu, jer svaka na svoj način je fantastična. Čestitam obema, a ja se nadam da se vraćaš kod mene. Samo da dodam da ipak bi jako cece. Pa naravno. Da, ipak bi jako cece, da. Šejla ide dalje, odnosno ostaje u timu kod cece, a što se tiče... Andrijane, ideš u Baraš, pa ćemo vidjeti. A mutav, da.